Nalazimo se u osnovnoj školi Ratko Nemanjić Sveti Sava u Novoj Pazovi na biračkim mestima i pitamo Daliborku Radivojević kako izbori teku do sada. Do sada je sve u redu. Na izbornom mestu broj 19 je sve proteklo kako treba. Izlaznost je relativno dobra, ima negde oko 20%, tako da proteklo je sve kako treba, bez incidenata i nadamo se da će tako i ostati. Koliko je upisanih birača? Upisanih birača je 870. Snežana Pešić, predsednica biračkog odbora na mestu broj 18 u Novoj Pazovi, reći će nam kakva je situacija što se tiče glasanja do sada. Trenutno imamo broj izašlih glasača 367, broj upisanih glasača je 1066 na nivou cele Republike i trenutna neka izlaznost je oko 30%. Da li sve protiče u najboljem redu? Kakva je situacija? Trenutno sve protiče u najboljem redu, situacija je za sada po pravilima, nadamo se da će tako ostati do kraja. Izborna jedinica je otvorena u 7 sati, znači krenuli smo na vreme, sve protiče bez ikakvih problema, znači nikakvih, znači ono, sugrađeni izlaze u nekom kontinuitetu. Koliko je upisanih birača? Upisanih birača na izbornoj jedinici 23 je 1234. Do sada je izašlo 380, što znači nekde oko 28% je za sada, znači u procentima, na ovom izbornoj mestu izašlo. Do 13 časova? Do 13 časova, jeste. Kako teče glasanje? Na biračkom mestu broj 13 pitamo Gordanu Ilić, člana biračkog odbora. Pa, dosta dobro teče glasanje. Od upisanih 1964 izašlo je negde oko 600. Ja mislim da je to nekih 30% biračkog tela. Sve protiče, sve u redu, bez ikakvog incidenta. Zaista zadovoljni smo za sada.